to njegovo foliranje, da on nešto ne zna. Ne znaš, šta su on, kao, on u roku od jednog minuta može da zna sve informacije, sve o svima. Zna, tačan broj stanovnika, tačan broj protestanata na ulicama u glavu, a ispod 10 sekundi kasnije on ne zna šta su ti punjači, telefoni, čuda, ima najstariji telefon. Odjednom i najstariji čovjek na svetu, razumeš? I to je, pazi, to je foliranje. Pazi, uvijek ima pored sebe nekog, znaš, da kažem. Ne, Milane, je li tako? Je, da, pa to je sve jedna gluma, to je jedna igra. I, pazi, znači, on je išao pretvar... toliko daleko da nije znao šta su Bermude, čuda. Jeste, Bermude, čuda, e. Koji to, iz kog je to filma ispalo taj neki starac od 200 godina koji ne zna gleda su Bermude?